Rekli ste, sad si rekla, kaži mi šta slušaš, pa ću ti reći kosi. Da. Mislim da Zanu svi volimo, svi slušamo, pa imamo jedno iznenađenje za vas. Da vidimo jutro sa nama Jelena i Žika, da vidimo da li je spremno. Evo, Jelena i Žika, dobro jutro, srećan dan. Dobro jutro i vama. Mi uživamo ovog jutra u vašim hitovima. A kako ste vi započeli dan? Pre sat vremena smo morali da ustanemo, da se Jelena malo sredi. Ja da odem po novine, ovo je za nas dosta rano, ali profesionalci smo, obećali smo da ćemo se uključiti i evo nas. Tako, mnogo smo srećni, da vam kažemo. Od svih komentara... Hvala na pozivu. Hvala vama. Od svih komentara koje dobijate, koji su vam onako posebni? Koje najviše volite da čujete? Pa mislim, komentari pozitivni, svaki na svoj način je dobar i zaista nam nekako, ajde mogu da kažem, slobodno hrani i ego i tu neku umetničku crtu, ali najdraže je bar meni, kad me neko sretne na ulici i kaže kako si divna, kako si normalna, slušamo vašu muziku generacijski, to je stvarno nešto mnogo lepo. U Zana 40 godina sa vama objedinili ste 4 decenije. Moram da vas pitam, kakve je to emocije probudilo? Da vam kažem emocije. Emocije traju naše sa publikom već 43 godine, da budem precizan. Zana je svoj prvi singl Nastavnice izdala sa Jugotom 1980. godine, stvarno je bilo davno. I ono na što smo ponosni, Jelena i ja, je taj kontinuitet, ta vernost ljudi koji nas slušaju i možemo samo da budemo srećni što smo im dali, nadam se, emocije, dobru muziku, dobre aranžmane, dobru produkciju i nadam se da ćemo, ako nas zdravlje služi, da krenemo i dalje. A koja je vama onako najintimnija, najdraža pjesma? Meni lično. Ima jedna pesma za koju sam ja uradio tekst i muziku koju sam posvetio svoje majci, recimo, kad na tebe pomislim. To je pesma koja uopšte nije, ne verujem, možda samo oni najveći fanovi za me znaju tu pesmu. Evo, ja sam recimo na nju ponosan jer nisam nikakav tekstopisac. Ali eto, uspeo sam da sklepam neki tekst koji sam posvetio najvoljenijoj ženi. Divno. Jelena? Pa meni čudno, osjećam i znam je pesma koja je... Na kom albumu? Na Natrag na vozu, tako? Da. koja je opet s druge strane bila jedna od pesama koja... Falila im je jedna pesma za taj album. A oni su bili u Švedskoj i onda je Žika napravio melodiju, a Zana Nimani je napravila tekst. I to je za mene jedna od najljubavskijih pesama koje grupa Zana ima. Ali samo da dodam, interesantno da je ta pesma postala i deo himne navijača Crvene zvezde, a ja sam Partizanovac, tako da... Dobro, ja ti vadim prosek, ajde. Pa, ništa nije slučajno. Žiko, rekli ste sada da ste pjesmu posvetili majici. Interesantna je i pjesma Alhemičar koju ste posvetili Marini Tucaković. Da, da. Mislim da, evo da vam kažem nešto iskreno, mislim da je to jedna od najvećih pesama koju smo potpisali kao autori Jelena i ja, Jelena za tekst, ja muziku i vrlo sam ponosan na tu pesmu. Da vam ispričam jedan detalj, kada je pesma bila gotova, ja sam otišao na Marinin grob, zapalio cigaru za nju, prosio malo rakije, rekao, Maki, pesma ti je gotova, baš me briga da li će da ti se svidi ili ne, ali mi smo je uradili. I ta konekcija između
Marine Tucaković i benda traje 43 godine i trajeće dok Zana postoji kao benda. Ja, divno ste ovo rekli. Anita, imaš prednost da postaviš pitanje, izvoli. Dobro jutro. Dobro jutro. Javlja se vaša inače koleginica i veliki fan. Ja da onako interesantno je to da više od 40 godina vi postojite, evo kako je rekla Jelena u uvodu, na sceni, zaista je nevjerovatno i koliki je broj članova u vašoj grupi prošao za sve te godine. I naravno i vokalni solisti. A recite mi, Zana, je sada, znači vi ste objavili, jel tako, album gdje ste objedinili vaše, jel tako, hitove. Zana 40 godina. Zana 40 godina, da. A mene zanima da li Zana, s obzirom da li vi kao grupa, s obzirom da i taj neki moderni, novi pop talas dolazi i da se vi itekako jako dobro snalazite i kroz raznorazne festivale, da li planirate nešto da novo snimate i da li da se možda malo i kompromisa napravi što se tiče ovih novih bitova, zvukova. Ali naravno da to sve ostane ono što ste vi, da imate vaš neki pečat. Ja, pa mora da se svaki bend, svaki izvođač mora da se menja tokom svoje karijere, jer naprosto postao bi dosadan, neinventivan, a to je velika opasnost u koju može da uđe. Četiri postave Zana imala, četiri postave muzičara kompletne, četiri pevačice. Jelena je zadnjih 33 godine u bendu, došla je sa svoj 19 godina, nepunih. Tako da možda se računate sa koliko ima godina. Ne, ja ne krivim. Žiko, rekli ste sada zadnjih 33 godine, a ja htjela da kažem, pa zar Jelena nema 33 godine? Jo, hvala, jo, evo danas se dalepim. Ali stvarno je tako? Jelena, pa dobro, mislim, da nam kažeš kako? Stvarno. Pa kako, ne znam. Treniram. Da. Nego Žika. A nije, stvarno, mislim da je čak i stvar psihe i stvar nekog balansa unutar samog sebe. A to što kaže Žika, da se muzičari trebaju menjati i da kao na kraju krajeva da ne postanu dosadni, ja to sve razumem. Ali opet s druge strane, povlađivati publici nije edukaciona stvar. Ja iskreno mislim da muzika treba da služi ljudima i da nekako se, neću kažem edukuju, ali da slušaju muziku koja je dobra, pa čak i po cenu toga da nešto ako je moderno, prosto neću da pravim nešto što je moderno, a meni se ne sviđa, iskreno. Mada ima dobre stvari. Drugim rečima, morate da stanete dobro iza toga što radite. Tako je. Ako ste pogrešili temu, pogrešili ste, terate dalje. Mi smo u karijeri imali sigurno pesama koje bi ja mogao da se kao autor postidim. Sva sreća, nema ih mnogo, ali postoje pesme sa kojima nisam zadovoljan i sa ove distance je bilo bez veze što sam ih uopšte napravio. Mi ne znamo za te pjesme, mi znamo samo za hitove. Dobro je što ne znate. I svako, Jelena, svako od nas ima, ne od nas, nego ja mislim, svi sa ovih prostora, ima svoju pjesmu Grupe Zana. Ajde, molim vas da mi kažete koja je to vaša pjesma Grupe Zana. Vojna pošta. I Vojost i Leto. Anita? Pa ne znam zašto Vlak mi ima neku posebnu emociju. I ja posebno volim. Vani je bio. Da, da. Tako je. A znači li to samo kratko još da mi odgovorite da negdje pop u klasičnom smislu te riči stagnira pomalo sad? Pa nije. Ja mislim da je samo malo promenio lice. Da se malo našvinkao, ali suština je ostala ista. Samo da budemo konkretni. I danas postoje mladi autori, mladi izvođači koji mogu da naslede i Bajagu, i Zanu, i koga god iz te starije generacije, ali moraju da budu vredni, moraju da pokažu svoj talenat i da
da shvate da je samo iskren pristup muzici prava stvar. Ništa više. Da, ne zbog novca, već zaista zbog muzike. A, da li planirate nešto novo uskoro? Planiramo nešto novo. Planiramo, šalim se. Radimo mi na novim pesmama, međutim sad je akcenat stavljen na Ivu, na Ivanu Jajčanin, koja nosi umetničko ime Naiva, koja je bila druga na Beoviziji pre dve godine, devojka sa Zlatibora, zatim je ušla u finale sledeće godine, sad ćemo malo stati sa tim takmičarskim delom oko nje i radimo jedan album. I mislim da je to apsolutno jedno od najtalentovanijih stvorenja na ovim prostorima u regionu. Divno. Da li da vas očekujemo ovog ljeta u Crnoj Gori? Samo treba organizatori da nas pozovu. Naši menadžeri su tu i dogovor je vrlo brzo. Ali sad na leto nam se lista popunjava vremenski, tako da... Mm-hmm. A da li volite inače Crnogorsko primorje? O, da, da. Mi planiramo već jedan period da bi možda postali stanovnici jednog primorskog grada u Crnoj Gori. Neću otkrivati kog, ali tu smo već zadnji. A nećete da nam kažete pa koji? Ne. 10 godina smo tu zadnjih i upoznali smo čitavo to selo. Volimo te ljude, postali su nam veliki prijatelji i iskreno da vam kažem, 2-3 puta godišnje mi odemo tamo i ostanemo. Koji je to grad u Crnoj Gori u koji najčešće idete? Grad? Ovo nije grad, ovo je mesto. Ovo je selo. Selo, da, shvatila sam šansu. Pa pri Herceg Novom. Aha, dobro. Otkrili ste nam koliko toliko. Dobro, Elida, da li imaš pitanje ti? Dobro jutro i od mene i hvala na svim predivnim pjesmama koje nam je grupa Zana dala kroz sve ove godine i decenije. Neke pjesme su starije od mene, a i dalje su mi omiljene na vrhu playliste, a mislim da je i za one koji su mnogo, mnogo mlađi od mene, koji su tamo neko 2000. godište, koliko god to meni daleko zvučalo. Moje pitanje za vas dvoje, malo čas mislim da ste vi, Žiko, pomenuli i ove neke mlađe umjetnike i stvaraoce koji su danas prisutni na sceni. Šta biste voljeli da je vama neko dao tada kao savjet kada ste bili nešto malo mlađi i počinjali svoju muzičku karijeru? Jelena, recimo, sa tih 19 i vi na samom početku stvaranja muzičke priče koja se zove Grupa Zana. A što mislite da danas fali kao neka vrsta inputa ovim mlađim stvaraocima i umjetnicima da se negdje obrati pažnja da bi možda makar dijelom mogli da izgrade sebe u tom muzičkom smislu kao, da kažemo, zrele umjetnike i muzičare? Teško je dostići popularnost i slavu onoga što vi jeste i prosto su se i vremena promijenila, toga smo svi svjesni, ali prosto nešto što je univerzalno pravilo, a može se primijeniti na ovaj posao kojim se vi bavite. Mi smo, da vam kažem, krenuli potpuno jednog čistog srca, čistih misli, zato što smo voljeli muziku i besomučno smo vežbali svaki dan. Te probe su trajale, rad na sebi je trajao po, ne znam, 8, 9, 10 sati dnevno, svaki dan, govorim vam. I mi smo putovali iz centra Beograda, čita bend, do nekih 25 km van grada, gde je naš bubnjar imao vikendicu i tu smo svaki dan putovali i svirali, vežbali. Tako da niko od nas, ni Zana, ni Manje, ni Radova, ni ja, ta prva postava, nije očekivala nikakve velike rezultate, da ne govorimo parama. Jednostavno, krenuli smo, desilo se to što se desilo, očigledno da je talent postojao, postojao je i taj sudbinski susret sa Marinom Kutaković, koji je zapravo, čini mi se, prekretnica u celoj karijeri našeg benda. Sve posle toga je istorija postala i ja sam samo srećan čovjek što mi i dan danas radimo, što smo na Bini, što sad malo pre vaša koleginica rekla ili vi, da na naše koncerte dolaze deca koji imaju 6-7 godina i pevaju pesme koje su stare 43 godine, 33, 20 i tako dalje. Žiko, kakav je to osjećaj? Evo da vam pokažem ruku. Ja se naježim kada pomislim na takve situacije na koncertima koje se dese pozitivne.
Jelena je ogroman motor benda i ona tih dva sata, dva i po sata na bini pravi čudo i velikim delom, zahvaljujući njoj, bend funkcioniše sa takvom energijom. Lijepo. Ali? Da je muzičar biti lako, muzičar bi bio svako. Eto tako. Nenade, izvoli. Dobro jutro i od mene. Dobro jutro. Evo, sve su rekle moje koleginice, a ja iz tog vremena, da kažemo, ja bih prije rekao da se radi o brendu Zana, a ne o grupi Zana. Mene je negdje najdraža ta pjesma iz tog ranijeg perioda 80-ih, pjesma Vojna pošta. Valjda iz razloga zbog tog redovnog i obaveznog vojnog roka koji je bio ranije ovako prisutan u bivšim republikama ovdje kod nas. A imam dva kratka pitanja za Jelenu. Koliki je bio izazov prije ulaska u samu grupu Zana, taj period prije samog ulaska? Da li si se premišljala, da li si ja spremna za ovo? Jer ipak je to bio jedan jako veliki zalogaj za jednu mladu ženu. Iako znam da si ti bila i prisutna u svijetu muzike i prije toga, ili tako? Čini mi se pjevanje čak i back vokala za Zdravka Čolića, ako se ne varam. Okej. A za Žiku, prije svega moja zahvalnost što ste pjesmu Alhemičar posvetili Marini Tucaković, ali bilo bi zanimljivo da za naše gledalce prokomentarišeš kako je to bilo poznanstvo, s obzirom da ste mislili kada ste upoznali da se radi o direktorici radija, s obzirom da je ušla s bocom viskija ovaj u studiju. Pa eto, samo kratko. Hvala. Pa, hvala ti na ovim pitanjima, stvarno. Znaš kako, ja sam Zanu smatrala kao jedan sastavni deo mog muzičkog i na svaki način odrastanja. Tako da kad sam dobila tu nepristojnu ponudu, premišljala sam se da li uopšte da se javim, da li sam ja dovoljno zrela i dovoljno sposobna da budem broj četiri, ali ne samo broj, već nešto, neko ko bi mogao da ostane duže tu, ko bi mogao da doprinese Zani. Jer nekako imam utisak da je samo to falilo Zani posle Zaneni mani, da bi to onako... Ali evo sad, pošto sam ja to sad već traje, tako Žiko. Tako da sam prepustila, otišla sam, našla sam se prvi put sa Žikom samo i prepustila sam to njima da oni odluče da li ja to mogu ili ne mogu, jer ja nisam mogla da odlučim, tako da... Oni su odlučili i eto, mene tolike decenije tu. Što se tiče tvojeg pitanja za Marinu, neverovatan je osjećaj bio poznavati tu ženu. Ja sam veoma ponosan na to. To je jedan mag i ja sam siguran da se neće dugo, dugo pojaviti osoba u regionu koja će biti toliko talentovana, koja ima takvu karizmu i takav odnos prema ljudima. Ona je bila i mangu i dama. Bila je sve. Bila je sve. Znači, ona je bila moja sestra i nedostaje mi. I samo pokušajte da se setite od, ja mislim, prijavljenih nekih 5.500 tekstova. Probajte da se setite da li znate 50 njenih hitova koje je napisala. A verujte, ima ih. Ne može da se nabroji. Ne, mislim, uglavnom se dešava da ljudi ne znaju ko je napisao tekst i ispostavi se da je u stvari Marina, pošto je ona toliki dijapazon pesama uradila u cijelom regionu, ne samo kod nas. Mislim, ali od Olivera Dragojevića preko, ne znam. A Marina imala njuh inače da prepozna i muzičare koji su još bili anonimni. Čak i kad je riječ o vašoj grupi, ona je tada izjavila ima nešto kod vas specifično, bit će nešto od vas. Istina, istina. Ja se sjećam kad je ušla u studio, pitala je onako, bila je drčna. Kad je ušla pa je pitala, ko su bre ovi, šta pevaju, ova debela, što ne smrša malo. Pazi, ona je bila, govorila ono istog sekunda što ima u glavi, ona je to izgovarala. Meni Radovanu je rekla, sutra u 11 dođite vi kod mene kući i mi smo otišli, popili po rakiju, upoznali njene roditelje. Osnova cele priče rekla je ovako, slušajte svetsku muziku i na osnovu tog slušanja pokušajte vas dvojica da radite na svojim pesmama. I mi smo
poslušali taj savjet kao klinci, krenuli da radimo i zajedno sa njom napravili jednu ozbiljnu karijeru. Jelena, Žiko, moram da vas pitam i ovo, s obzirom na to da se naša emisija zove Srećan dan. Kako izgleda jedan vaš srećan dan? Šta je za vas srećan dan? Pa zavisi. Mislim, mene recimo ceo dan mi je ispunjen i srećan ako uradim nešto, ako radim ceo dan nešto, bukvalno fizički, pa sam na kraju dana ispunjena time što sam završila neki veliki posao, što smo za studiju završili neke stvari, što smo se videli sa prijateljima, sa njegovim ćerkama. Mislim, stvarno, pametnom čoveku nikad nije dosadno, to hoću da kažem. Žiko? Pa, ja sam sad nešto povređen sa laktom, pa ne mogu da igram tenis, ali tenis je moja druga preokupacija. I verovali ili ne, ja se već sad psihički spremam za, oprostite, za Roland Garros. Kupujem nenormalne količine trešanja, sednem pred ogroman televizor i gledam sve mečeve. Znači, ja sam ozbiljan fan Novaka Đokovića, Lajevića, Đereja, koji sad igra u prvom kolu, će igrati sa Rubljovom. I to baš nije dobra vest, ali ja sam navijač i nadam se da ću dobiti. Lijepo. Hvala vam još jednom što ste izdvojili vrijeme za našu emisiju. Mi ćemo sada da nastavimo da pjevamo sve ove hitove i da se zabavljamo. Vama želimo naravno srećan dan i da nam dođete što prije. Veliki pozdrav za sve vaše gledalce i neka uživaju u životu. I u dobroj muzici. I u dobroj muzici. A to je vaša muzika i vaše pjesme. Srećan dan. Pa dobro, ima i nas. Ćao. Hvala, prijatno.